lično nasilje. Ko stoji iza organizacije Mlada Bosna i koju je osnovao i šta misli o Gavrilu? Pozdrav za legende Saleta i Mireta. Evo, hvala na pozdravu. Pa, postoje razne priče koje je osnovao Mladu Bosnu. Najverovatnije je osnovao onaj Dragutin Dimitrijević Apis, vođa organizacije Crna ruka. Znači, verovatno iza Mlade Bosne stoji tadašnja vlast u Srbiji, koja se borila protiv okupacije, koju je sprovodila Austro-Ugarska. Tako da, mislim, Gavrilo Princip je bio hrabar što je likvidirao ovoga, ali posle toga je usledio genocid nad srpskim narodom. Tako da, ja sam više za opciju da se mi dovodimo u red, a ne da radimo atentate, jer to je teži put. Ratovati oružjem je teži put za rešavanje problema. Lakši put za rešavanje problema i jedini ispravan put je ratovanje na duhovnom planu, da se mi dovodimo u red, da stvaramo dobre ljude, da imamo jake porodice i onda će Bog da nas blagoslovi i moćemo da se odupremo svakom neprijatelju. To je, tako da, to jeste junaštvo kad ti gineš da bi se borio protiv neprijatelja, ali često je to jedan teži put. Nažalost, naš narod je išao težim putem tokom istorije, bunio se uvek protiv svakog okupatora, umesto da se dovodi u red i da se povezivao s Bogom, pa da se Bog s njima obračuna. Ali ljudi su teološki nepismeni, kad im ja pričam ove stvari, istorijske događaje iz Biblije, ljudi misle da je to naučna fantastika, da se to nikad nije desilo. I onda, pa ljudi ne znaju šta se desilo pre 20 godina. Ti da pričaš o ovim mladim ljudima za 5. oktobar, oni nemaju pojma o 5. oktobru. Nemaju pojma. Ljudi ne znaju o ničemu. Da ih pitaš o Slobodanu Miloševiću, nemaju pojma. Tako da...